Oi, oi, Anna, Anna, oi, teto, teto. Oj, čovječe, pa niko neće mene da usvoji, valjda nisam toliko ružan, vidi me, vidi me. Teto, teto, neće ona da priča sa mnom nikako. Idi, teto, bježi, sklani se tamo. Oj, jesam ružan, Ana, pa, jel moguće Ana, imaš li kakvih beba za mene ovdje? Ja. Šta je ovo? Ja. Šta je ovo nigdje nijedne tata, bebe? Tata! Tata! Šta je ovo najružnija beba ovdje, ostala je... Ko je ružan, majmune, ko je ružan? Halo! Pa vidi meni majmune. Nije, nije tata, nije pa, tebe. Pa kako sad ja tebe da usvojim ti meni guriš? Nije, nemoj, nemoj, šalio se tvoj sin, nemoj molim. Ana, šta ti predlažeš, kakva je ovo beba? Ništa, nemoj, dobar. Ništa, ne priča. Teto, slušaj, pa, ovako, pohvalite da, me, šta je, šta je, šta je. Slušaj, ovako, hoćeš ti biti dobra beba. Biću dobra, biću najbolja tata. Slušat me, oči. Stani tu, stani. Ajde, ajde. Dobro, daj se, znači dobro, ja kad kažem, onda... Slušaj ovako, znači, budi dobar. Dobro. Ja ću te usvojiti, ali budi dobar. Dobro, hoćeš me usvojiti 100%. Hoću te usvojiti. Joj, to, tata, joj. Dođi ovamo. Joj, šta je bolan? Ne mrdaj se. Ma nemoj, ne, pusti me, tata, pusti. Stani, stani, stani ovako. Tata, tata, stani, stani, tata, šta, stani da se pozdravim s tetom, ano, molim te. Tata. Hajde, evo, pozdrav se, hajde. E, dobra, teta, tata, jes vidi. Joj, dobra, teta, čao, čao. Joj, ja. Hajde, ja se nadam da... Joj, jes, dobra. Ti je drago što ovde. Teta, daj sisi, daj sisi. Eno, mašet, mašet, teta. Oj, tata, tata. Hajde, tata, hajde, ja čao. Tata, šta je bilo, ja dobio para. Tata. Kakvi para, sine? Šuti, šuti. Trebala mi je teta, Ana, dat sisi. Slušaj, ovak, tu ćeš sve meni dati. Ne, ne može tako, ne može tako. Hajde, ostavit ćemo i tebi nešto, uglavnom, uglavnom, sad ću ja tebe kući odvest moju, znači, da ti vidiš gdje ćeš ti da živiš. Hajde, hajde. To, to, oj, tata, vidi teta, tata, vidi teta. Ču, ču, šuti, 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 sine, tamo, vi. Znači, ćemo kasnije mi mamu neku, šuti tamo. Baš nema mamu. Ja hoću sisi, tata. Pa hoću mamu. Nema sad mame, nema sad, sad imaš samo tatu. Ne može samo tatu, neću tu. E, mala, mala, a tata, bil mama tut. Bila. Bil bila mala, mala. Uj, dobra, uj, dobra, neć, mala, o, ova mala je više za mene, tata. Ko šta pa za pa tebe? Pa za mene, evo, tata. Evo ova za tebe, evo za tebe, evo ova što ode, hoćemo za njom. Ma, ne, evo, oj, tata. Evo, ova je za tebe, tata, sad ću ti vidjeti. Tata, mi ovo? E, e, evo ti mali, znači, sad ću ja tebe. Mala, mala, hajde. Mala. Hajde. Jo, jesi dobra. Oj, tata, ružna, ružna, tata, bo... Dolazi, dolazi, sine, dolazi, idemo spavat. Je, sine, je. Ovdje ti živiš, znači, ovdje u ovom, ovoj malo, znači, tata, mali gradić. Jel ovo, šta je bilo? Jel ovo naš gradić, tata? Naš gradić, sine, lijepo će biti ovdje, verujem, bit će super. Tata, nego... pa gdje nam je kuća, tata? Evo, evo ova plava kućica, tako ova, da, sine, jes, ovdje dobra, ćemo tata. Mi da živimo. O, jel imam super, svoju sobu, znači, tata? E, tvoja soba ova, vidi, jel se sviđa? E, vidi, mislio sam, odreta, stani, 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 mislio sam da će neku curcu svet, pa ja zato ovo roze, ali ništa ne brinu, promijenit ćemo njih boju. Može, može, hoću da budi plava soba, tata, nemoj plava mi ovu. Plava soba, dobro, hoću, sine, promijenit ćemo mi sobu. I slušaj ovako, znači, hoću da mi nađeš bilo, mamu i hoću da nađeš neku, razumiješ, ono, za mene biće mamu. Biće mama, sine, biće mama, ništa dobro, ne brinu, dobro, dobro. Ja bez mame, a šta ćemo treba sad, tata, šta ćemo sad? Sad, sine, ćeš da spavaš, znači stani sad, znači sad ćeš ostaviti se krevetac. Tata! Sutra se okupat, pa usprdio sam se, gori i sam već ti. Hajde, hajde onda, sine, evo, to, sad, tata, sad ćeš se kupat, sine, znači. Pa tebe je bolan, pusti, znam ja hodat sam. Pa... Eto, sine, ne, pa ne možeš ti samo hodat, eto. Bože, pa pusti tako me, čovječe, da hodam, pa... Eto, čisti, sine, čisti, hajde, jesam, uđivamo sad. O, to, tata! Idi, stani, sine, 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 ba. Idi malo na WC šolju, znači, završi sve što treba. Pa pusti me, bola, nemam ti potreba. Nemam ti potreba, bola. Ajde, u krevetac. Ajde, krevetac, ajde, samo ajde, da te ne čujem da se zaspi. Ma ne, ajde, evo. Spava, spavanje. Tišina. Vidi ga, hrče. Duže se čuva. Oj, oj, oj. Oj, jesam se naspavao, čovječe, oj, joj, nam kuće, majko moja mila, vidi, vidi, joj, tate, joj, jesam dobio nekog tatu majmuna, bože ti sačuva, ali suti bolje išta, već ništa, tam su me udarali, ovdje mi ne mogu ništa, oj, oj, stani, gdje, tata,
tata, oj, ne, tati, nigdje, oj, moram se okupat, usmrdio sam se opet, oj, bože, oj, evo ga, kupanja završen, znači, lagano, joj, ali sam se uzmiriso, joj, gdje je tata majmun do sad, ajde, tata, gladan sam, bolo, imao, voljda ću im doći što da jedim, a, šta je imao što u ovim kutijama, oj, nema ništa, imao što ovamo, evo ja došao da punio, halo, ta, sine, pa češi, pa tata šupa, tu? Oj, šta? Šta, zašto ne spavaš, sine? Pa tato, spavu se. Evo, sine, našao ja mamu, sine. Oh, mama, joj, jes dobra. Tata, mogu se ja igrat s mamom, tata. Sine, sad se ne smiješ igrat s mamom, znači, nova mama, ne samo može, se upoznajte, znaš. Ne može, ti mama, spavat. Mama, molim. Još ću da donesem mama, da jedi se. Mama, idi ti, čekaj, sad napoju. Šuti, bolam, ajde, mama, uprti me, nosi me, mama. Neće mama da te nosi, ni pa ni kažem ti ja, ne možeš tako pričat s mamom. Mama, daj, si si, mama. Sine, ma sine, idi, čekaj, tako neki odšla sad mama, odšla malo se probozat da vidi grad, uglavnom, znaš. Ja nju doveo, ja nju našao jutro, odšao da nađem nešto da jedeš. Tu da nađem da jedeš u prodavnici bila. A te mi rekao, ajde, nastavi. Ja rekao, naručim ja, znaš, neku picu tebi, ovo, ono, kada je mala jedna sjedi, znaš, ja priđem, ono, pitam, bila, znaš, mama mom sinu, znači, ja ga usvojio, usvojio. I ona kaže, ma pisa što ne bi kontaš, ono. I tako, sine, ona pristane i mi dođemo, znaš, pokažem ja njoj ovaj kraj. Ma, razumijem te, tata. Ali, sine, stani, ne možeš se tako ponašati, pa ne smiješ, moraš biti malo pristojniji, znaš, ne možeš pričati takve stvari. Slušaj, tata, dobro, mama dobro, je za ajde, deset, znam. Tata, mama je za deset, dobra. Znam, sine, pa nisam ja, loš. Ja to molim, odmah. Jesi se okupo? Jesam, tata, jesam života. Ja tebi donio, znaš, ovaj, jes mi donio, malo da jedeš. Šta to, ono, tata, legendo. Jesam. I samo da znaš, jaj, tamo nisi ništa pa dalde. Ja zaboravio. Šta zaboravio? Mama bila gladna, ja njoj dao pić. Nema veze, hajde sad ćemo zajedno da odemo. Stani, dođe mamo, dođi sine, idemo. Idemo mamu da nađe. Hajde. Gdje je mama odšla? Evo mame, mama! Mama! Jel to mama? Sisu, mama! Nije ovo mama, nije ovaj se ufurala ova neka. Sine, sad ću ja tebe maknuti, tako. Ja izašao. Ne mogu te nositi više, sjedaj ovdje. Pa nemoj, tata, nemoj, molim. E tako, idemo mi sad, sine, da nešto ti jedeš, znaš. Hajde, može i jesam ogladio. Hajde. Naj, mala. Ma šta pjevaš, sine, mala, pa šta pjevaš? Mala, tata, eto novi mami. Oj, vidi ovo si mama, sića, joj. Mama, a nije onaj, šuti, šta je bilo? Pa u familije ima porodicu, pa šuti, nek ima, bola, možda je samo hrana majka koji ti, bola. Oj, jesi majmo, oj, izvin, tata, izvin, nisam tebi ni. Oj, tata, evo para, evo para. I ti? Ma dobio. Šuti, šuti. Vidi, gdje je prodavnica, ja sam zaboravio gdje je prodavnica. Evo baby shop ovdje, za mene. Ja, vidi. Ajde si, izađi. Ajde. Tako, dođe vam. Ajde da vidimo, ima li tu šta? Znači ima, hoćeš mi kup, tata, šta? Tata, hoćeš mi kup ti igračku, tata. Ma smir se tu, sine, ne može samo igračka, stani sad. Vidi, spavati se, sine. Ma pusti, tata, dobro sam, ba, malo mi se samo spava. Evo ti, sine, znači, uzet ću ti ovo. Može, daj vam. Znači, eto ti. Daj vam. Eto, sine, jes, eto. Tata, men se spava, tata, men se spava, ma spava. Pa samo što si ustao, sine, ja konto da nađem neku mamu. Pa vidi da je noć pala majmune, oj, vidi mami. Ćeš biti mama mom sinu, hoćeš? Evo, sine, našao sam ti novu mamu, plavuša, znači. Plavuša, ali nije plavuša, nego plavuša plava, je tako, eto. E, tako, uzela te mamica. Mama, daj, oj, vidi mami, dođi mamice. Oj, jes, dobra, mama, super mamica, vidi kako trči igra se s tobom, sine. Lijepa mamica. Dobra mamica, prava. Idemo sad kući, sine, znači, sad ćeš da spavaš. Sam da znaš, ova je dosta bolja od one mame. Jeste, znam, sad vidiš, hoće da se... Vidio je atributa, tata, šut. Tamo vidi, hoće da se igra s tobom, sine. Da vidimo, da li znaš gdje nam je kuća, šut. Hajde, tata, vodi je, tata, ne zna ona. Sine, reci joj da skreni desno, sine. Desno, mama. Ovo je kuća. Desno, mama. Mama. Oj, tata. Joj, kako niš, Ashley se zove, Ashley. Tata. Ljubavi. Pa aha, ovdje, vidi. U novej kući, tata. Nova kućica, vidiš, sine, znači, vidi kako je lijepa kućica nam je. Tata, mama, joj, mama, jesi kućica, dobra. Stvarno. E, ajde, sine, mama, gdje nek sin spava? Gdje nek sin spava, uzmi ga tamo spava, i vodi ga. Gdje da vidimo, tata, kakve... Tata! Šta je bilo, sine? Uj, konačno imam pravu sobu, tata, jel joj, vidi sobi, lijepa, joj, ovo je baš to dječja za tebe, sobica, vidiš. Oj, pa mama, što me kupaš odmah, mama?
Gdje je tata, tata, tata? A, tata, vidiš, Rupka ostavio me, mama. Au. A, tata! E, tu ste, tu ste. Ma ste gladni, evo ja sad spremio da jedete, mama. Ma tu, tata, legendo, tu, pa nisi mogu bolju mamu eto, naći. Vidi, mama, pizza. Odmah mi picu pravi, joj, ma, mama. Mama je odlična, znači, deda, mama, te vi, jedno... sine, dok ste ispalo, mama, ja smo ovaj, gledali kakva je kuća. Šta ste, lepa bola? Kuća, sviđa mi se. Gdje ste gledali kakva je kuća? Da niste slučajno u kuhnji gledali kakva je kuća? Ma, svugdje smo sine gledali. Da niste slučajno dob, možda brata ili sestru, jel? Sine, baš uvijek ništa pa ne... Pa dobro, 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 zna... Tu, evo, sačka, mama evo. Mi napravila, tu... Napravila je. Tu, o, dobro, jest, dobro, dobra, samo pizza. Jedi, sine. Samo jedite, dobra sine, pizza, samo dobra. Jedite. Joj, ja još, joj, jest, do... I tata, dobra ti ova svakat čast. Stani, stani, šuti, šuti, jedi. E, da vidim šta sad ima ovamo, ima li još ta e, u kuhni sine, da sjediš? E, sine, slušaj, sine, dolaz ovamo, sine. Šta je bilo, šta je bilo? Ovako, slušaj me. Ja. Danas ti je prvi dan škole. Ma neću u školu, tata, jest, jest, tata, hoćeš, pusti sine, me, hoćeš, tata. Hoćeš. Mama, ti ostani ovdje, mi odosmo u školu. Neću, tata, u školu, nemoj tu.